si opra malo auto, ali sine Ti je uključena veza i... Da, otključan, bio sam, skinuo sam se, zakopčaj me ponovo, tu je ovo. Šta kažeš? Zakopčaj me ponovo! De, tu me nešto se razjebalo. Odi s one strane. Šta je bilo, Stahi? Ne, ide prijenos. Uživamo, sve je okej. Sad su me moji zvali kao već ono naš, kao kreator i to. Zašto ne ide još? Šta je to tu? Ne, ništa, sve okej, stani. Evo, take it easy. Znači, stani, Džego, ovdje si kriv ubao. Skini taj oko jaja, tako je. Znači, Ova ide tu. Tako je. Ova ide... Tako je, Bekica. Ova ide tu i ova ide tu. Pa dobro na ramenima stoje. Ovo odlično. Znači, ovaj ođe isto. Ona, samo se sad nošpanaj. Ođe preko ovih. Dobro se veži, sine. Tako je. To je to. Odlično. Ne, sad mi izašlo iz ušiju. A jel? Evo sudac. De vidi tata upali da drina ćete čut. Gdje ti je? Ovaj sam malo... Oj, gdje su jedni druga rukavica? Gdje? Hoću. A dobro, ne, vidiš. Sad nisi došao, kako jučer si prvi izašao? Ma, zato što nas nije pustio, pa sam se maknuo. Sad će dođe. Se čujemo? Ti mene? Čujem. Da je samo vidio sve ok, 3 minute je, ništa dečki. Bekić, ajde vuci rukavicu. Skini kapicu. Koga?